engleskom jeziku. Profesora Abramoviću, vi u ovome vidite jedan dobar pomak. Ja prvo moram samo da objasnim ko je Šešelj. To je vrlo važno. On je još u Tuzli bio matično vrbovan od Cije. Međutim, kasnije, pošto svi, da kažem, velike sile i druge strukture, one ukrštaju, kao što su nervi kontralateralno ukršteni u kičmenoj moždini, tako i službe velikih sila ukrštaju agente. To se zove dilovanje, da kažem, prodaja agenata. I on je prodat Rusima. Zato, recimo, Rogozin kad dođe, onda ide kod premijera, posle ide kod Šešelja koji je šef premijeru, tako, istoga dana. Drugo, onda u Haškom tribunalu, šef Haškog tribunala je Teodor Meron, međutim Šešelj na nomenklaturi ciljne liste je daleko iznad Teodora Merona. Meron je jedan običan činovnik, zamenljiv, kao i Najs, tužilac. A Šešelj nije, to je čovek koga morate gajiti decenijama, koji mora da se rodi, koji ima talenat, ima specijalne, da kažem, glumačke, empatijske sposobnosti i prema tome 24 sata posle američkih izbora, kad je pobedio Trump, aktiviran je Šešelj. Mi smo u direktnoj vezi sa američkim izborima i ovde će se menjati vlast vrlo brzo. Doktor Lukić, ovo što se u Srbiji dešava je nepodnošljivo, to je jedna pozicija šizofrenije u koju nas uguravaju. Vidimo, naslovna stranica Blica pre 10 dana je glasila: Srbija je podeljena oko osiromašenog uranijuma. Zamislite, znači u Srbiji u kojoj svakodnevno ogroman broj ljudi umire, se takav naslov objavljuje. Kako vi to komentarišete? Vi ste napisali, ja svim našim gledalcima savetujem da nabave knjigu Darovi milosrdnog anđela. To je naučna analiza. Govorili smo o ovoj knjizi više puta u našim emisijama, spomenut ćemo glavne njene zaključke i ideja da nam Ringijerovski Blic, koji mi finansiramo iz našeg budžeta, da stvar bude još gora, servira da je Srbija podeljena. Kažite, doktorka, mene to zaista izbezumljuje. Pa znate kako, novac vrti gde burgija neće. Ovi koji su za to da je osiromašeni uranijum, ili uran u duhu našeg jezika, da je on čak i lekovit. Evo, ima izvestan doktor, imunolog, onkolog koji kaže da osiromašeni uran je uopšte opasan. On je bio samo malo lociran tamo uz granicu sa Albanijom na Kosovu i Metohiji, malo zahvatio južni deo Srbije. Pa on ne shvata, ako je lekar, bože moj, mislim, neke stvari zna više od mene kao lekar, ali ja kao tehničko lice znam da te minijaturne čestice koje se oslobađaju